E, sada idemo. Tvoja pesma. Na, to je moja zadnja pesma. Vidim šta je. Moja je zadnja za ovu emisiju. A, tvoja je zadnja pesma. Evo ovako. Ovo je jedan žešće zajeban hard rock, simfo hard rock. Mislim da zaslužuje da se pusti. Dakle, Vatreni poljubac, Milić Vukašinović, Perica Stojanović sa svojih 18 timpana i... Ne znam kako se zove basista, nema veze. Znam, Fiko ili tako nešto. I sviraju stvar Čekam da dođe UFO. Poslušajte ovaj hard rock. Thank you.
sve od ovdje. Da, da. Oni što sviraju gore, dole, to je tamburica. Nema energije. Nedje i svemira, oni će doći. Bez puške i oružja, oni su moć. Da su na zemlji, mi nećemo znati. Otiće bez pozdrava u ina. Svi uključili u, ovaj, u, u pojačala, ne bili stekli utisak, ali mene neće prevariti, ovo je ipak bio playback.